Veliki pozdrav svima. Ovo je bilo neplanirano uključenje, ali pošto za danas imamo druženje sa nekim posebnim izdanjem, imam neke koji žele da se uključe i nemaju pojma da sam trebala da se uključim. Tako da možda ćete čuti i ptičice i još svakakve zvuke prirode. Ali sam žela da podelim nešto sa vama što se dogodilo neposredno posle onog live-a sinoć. Naime, mnogo je zanimljive energije koja se odvija i koja prikazuje samu sebe i šta sve ona želi da nas povede dalje, da bi se pokazalo šta je to ono što nama pokazuje samo putanje. Sa ovim već energijama jasno nam je, bar meni je pokazano od strane Arhanđela Sandalfona, da zemlja je već predodredila da nam otvori putanju koje je za nas. To da li ćemo mi pametovati i svoj intelekt postavljati samo na onu jednu putanju koju mislimo da jeste za nas, toliko ćemo moći i da vidimo šta je ono što je već predodređeno da bude putanja koju možemo da sejamo seme ljubavi. I već nakon tog live-a se pojavila poruka od osobe, pozdrav svima, poruka od osobe koja mi je poslala link jedne pesme i koja me potpuno protresla iznova po jednom osnovu. Naravno, prošli mladi mesec je svima testirao veru u nešto što verujemo u vezi sa sobom, u vezi sa sopstvenim uverenjima, sa onim što jesmo. Vidim, neki me špioniraju. Svi blizanci, njima je taj mlad mesec došao u biku koji je 12. polja. To je koliko verujemo, imamo poverenje u sebe. I meni jeste čitava prošla godina bila u to koliko verujemo u ono što dolazi kroz mene i kroz ono što prepoznajem da jesu moji darovi i talenti kojima mogu da služim i sebi, ali i onom delu Božeg plana koji prevazilazi mene. Tako da, iako imam poverenje u ono što osetim da jeste putanja koja me vuče sama, i eto, sinoć sam morala i da otpevam deo pesme We Are The World, na što me povukla sva ova kolektivna energija, jer ovde se mnogo toga kolektivnog menja. I da shvatimo da mi jesmo deo tog jednog sveta. Imamo još jednog blizanca koji se uključio. Tako da, blizanci, posebno slušajte. Šalim se, ovo je priča koja sve nas testira i svakog će dotaći negde. Jedna od stvari koja mi je bila negde čudna da se pojavila jeste da u nekim live-ovima ili nekim videima koje snimam da bi vama pružila uvid u to kako se u mom životu nešto odvija i ja slobodno to delim, da biste vi mogli da sebe oslobađate i na mom primjeru možda ne pravite iste greške, ili da koristite nešto od mog već iskustva da biste mogli sebi da olakšate. I da je to nekome smetalo, i onda je komentar jednom bio da se sviđaju sve teme koje obrađujem, ali dok ja ispričam moj deo priče, gubi interesovanje. U svakom pogledu, to je bilo i negde u jednom trenutku i pitanje meni da li je u stvari to dobro što ja radim. Ali ja imam i dalje potrebu za tim i neću da prestanem sve dok ne bude se promenilo. Jer smatram da sve ono što jeste znanje koje dolazi od mene vama jeste zasnovano samo na mojim iskustvima. Sve ono što jesam pročitala, videla kod drugih, ništa od toga nije mudrost koju možemo da i smeli bismo da delimo. Ne bismo smeli sve dok nije deo našeg iskustva koje smo proživeli i na osnovu toga nešto novo savladali, naučili ili jednostavno nismo naučili, ali jednostavno delimo sa drugim jer će se možda javiti neko ko jeste pa će pomoći nam. Tako da,
Zato vam delim sa vama sva ova moja iskustva. Žao mi što ne mogu lepo da gledam sunce, mi nekako sa svih strana čudno dolazi. Naime, otpevala sam stihove pesme We Are The World, koju je napisao Michael Jackson 85. godine. I otpevala sam samo refren. I ja ne znam zašto baš ta pesma. Ali jednostavno, to je bilo jače od mene na samom kraju live-a. Live se moglo i da se završi, nisam znala koliko vremena još ima. Ali sam morala da otpevam. Da bi me sačekala poruka sa linkom jedne pesme Tošeta Proeskog. To je pesma koju je otpevao kada je postao ambasador dobre volje UNICEF-a i otpevao pesmu This World ili Ovaj svet, koja je postala himna UNICEF-a. Naime, video, link videa koji mi je poslala ta žena, ona nije primetila, ali juče se pojavilo više puta brojevi 22 i energija broja 22, koja je energija za koju ja smatram da je energija Arhanđela Sandalfona. Taj video je postavljen 2.2.2020. Inače, veoma moćan energetski. To je video koji je postavljen sa rečima pesme i postavio je neko, eto, ove godine. Zaista ne znam kad je snimljena tačno ta pesma, ali ću vam pročitati reči, a onda ću vam pročitati i deo reči pesme We Are The World, koje nisam otpevala, koji su baš ispred refrena onog dela koji sam ja otpevala. Naime, pesma This World ili Ovaj svet koji je otpevao Toše Proeski. Ponekad u poslednjim vestima čuješ deca su zlostavljena. O, ne gospode. Ponekad nađeš nov rat. Ponekad osjećaš da nema obale za jedini brod koji imamo. Ponekad nam je potrebno mesto gde niko ne mora da se krivi za sve od čega se plašimo. Gde nema zagađenja, gde deca počinju da vladaju. Ovaj svet je jedan, mi nemamo drugi. Svi ljudi moraju, ovaj svet je jedino mesto na kome možemo biti. Svi ljudi moraju videti ovaj svet, ovaj svet. Ponekad osjećaš da samo trenutak, vetar mi oduvao papir. Ponekad osjećaš da nekim drugim vratima ljudi imaju mnogo više da urade za naš svet. Ovo je ljudska fabrika. Dečije osobine bi trebalo biti najveća vera od svih. Nije nam potreban Neverland. Samo je potrebno da razumemo ovaj svet. Ovaj svet. Bez suza, bez strahova, bez nevolja za bilo koga. Oslušajte tu pesmu, možda će vam biti dati još više od ovoga, jer ovako suvo prevođenje bude šturo i bez emocije, bez dubine, mada same reči mnogo više govore. Meni lično, ono što je me je još dotaklo, je, baš sam namerno pročitala Neverland. U ovoj konstrukciji Neverland je mesto, ostrvo ili zemlja u kojoj živi Peter Pan. Naravno, nije nam potrebno to mesto u kome bežimo u svet bajki. Međutim, Neverland je mesto koje je izgradio kao zabavni park Michael Jackson. Naime, ja sam i kanalisala Michael Jacksona prošle godine u proleće, a prvi put na osnovu pesme koja je došla do mene. I odbijala sam to da uradim sve do trenutka dok nije Toše Proeski njega doveo. I tu je potvrda moje vere u ono da verujem u to nešto što dolazi kroz mene.
To vam govorim zato što će svima vama doći ovakvi dokazi da biste prepoznali gde je planeta Zemlja već napravila vama putanju, da se sigurno krećete i da sada vidite dokaze. A znajte, kad je u pitanju vera, prvo morate da verujete i da to osetite, pa da možete da dobijate dokaze. Nikada nećete dobijati dokaze pa da onda u nešto verujete. Inače, We Are The World, pesma Michael Jacksona, reči koje su prethodile samom refrenu, jeste: ne možemo nastaviti da se pretvaramo iz dana u dan, da će neko negde uskoro napraviti promenu. Svi mi smo deo Božije velike porodice. I samo trenutak, opet mi vetar oduvo papir. I istina koju znaš je da ljubav je sve što nam je potrebno. A onda sledi refren. Mi smo svet, mi smo deca. Mi smo oni koji čine dan sjajnijim, pa počnemo davati. Mi pravimo izbor, mi spašavamo sopstvene živote. Istina je, mi ćemo stvoriti bolje dane, samo ti i ja, ili samo vi i ja. Kaže, bum karma, ja imam tetovažu Petra Pana na nozi. Dodaj i zvončicu. Šalim se. To bi bilo ono što sam htela da vam prenesem. Jako moćne poruke, jako moćni dokazi za ono što smo verovali. U stvari, možda kad smo uradili na osnovu samo tog dubokog osjećaja, nismo imali pojma u što verujemo. I da li verujemo da je to istina, ali smo sledili taj intuitivni, duboki osjećaj koji čini se da je jači od svakog straha i koji ne napušta, čak što je ni intenzitetom ne napušta. Intuicija je ono što narasta, još više raste u nama i traži od nas tu da prepoznamo tu energiju dvojke, a to je tu neku svetu kokreaciju koja uvek nam je dostupna, to jest da smo mi kokreatori sa duhom. I evo, 22 vas je, zato odlazim u ovom trenutku. Želim vam divan dan, nadgledajte video sa porukama i naravno vidimo se od 18 časova u veoma lepoj iseljujućoj energiji. Veliki pozdrav!